Druga Mojsijeva, glava 30. Još načini oltar kadioni od drveta sitima načini ga. Dužina neka mu bude lakat i širina lakat. Četvorouglast da bude i dva lakta visok. Iz njega neka mu izlaze rogovi. I pokuji ga čistim zlatom, ozgo sa strana naokolo i rogove njegove. I načini mu venac zlatan naokolo. I načini mu po dva biočuga zlatna ispod venca na dva ugla njegova s obe strane i kroz njih ćeš provući poluge da se može nositi. A poluge načini od dreveta sitima i oku ih u zlato. I metni ga pred zaves koji visi pred kovčegom od svedočanstva prema zaklopcu koji je nad svedočanstvom, gde ću se s tobom sastajati. I neka kadi na njemu aron kadom mirisnim, Svako jutro neka kadi kad spremi žiške i kad zapali Aron žiške uveče neka kadi neka bude kad svakdašnji pred Gospodom od kolena do kolena vašega ne prinosite na njemu kada tuđega niti žrtve paljenice niti prinosa ni naliva ne nalivajte na njemu samo očišćenje neka čini na drogovima njegovim Aron jednom u godini krvlju od žrtve za greh u dano očišćenja jednom u godini činit će očišćenja na njemu od kolena do kolena vašega, jer je to svetinja nad svetinjama gospodu. Još reče gospod Mojsiju govoreći, kad staneš brojiti sinove Izraeljeve između onih koji idu u broj, svaki neka dade otkup za život svoj gospodu, kad ih staneš brojiti da ne bi došlo na njih kakvo zlo kad ih staneš brojiti a neka da svaki koji ide u broj po sikla, po siklu svetom, a ta je sikal dvadeset novčića, po sikla bit će prilog gospodu. Kogod ide u broj od dvadeset godina i više, neka da prilog gospodu. Bogati da ne da više, a siromah da ne da manje od po sikla, kad daju prilog gospodu na očišćenje duša vaših. I uzevši novce za očišćenje od sinova Izreljevih, ostavi ih za potrebu u šatoru od sastanka i bit će sinovima i izreljevim spomen pred gospodom za očišćenje duša vaših. Još reče gospod Mojsiju govoreći, načini i umivaonicu od mjedi i podnožje joj od mjedi za umivanje i metnije između šatora od sastanka i oltara i nali u nju vode. Da iz nje pere Aron i sinovi njegovi ruke svoje i noge svoje kad idu u šator od sastanka, neka se umivaju vodom da ne izginu ili kad pristupaju u koltaru da služe i da pale žrtvu ognjenu gospodu. Tada neka peru ruke svoje i noge svoje da ne izginu. To neka im bude uredba večna, Aronu i semenu njegovu od kolena do kolena. Još reče gospod Mojsiju, govoreći, Uzmi mirisa najboljih, smirne najčistije, pet stotina sikala i cimeta mirisavoga pola toliko, 250 i iđirota takođe 250 i kasije 500 merom svetom i ulja maslinova 1 in i od toga načini ulje za sveto pomazanje ulje najbolje veštinom apotekarskom to da bude ulje svetoga pomazanja i njim pomaži šator od sastanka i kovčeg od svedočanstva i sto i sve sprave njegove i svećnjak, i sprave njegove i oltar kadioni i oltar na kojem se prinosi žrtva paljenica, i sve sprave njegove i umivaonicu i podnožje njezino. Tako ćeš ih osvetiti, te će biti svetinja nad svetinjom, i što ih se god dotakne, bit će sveto. Pomaži i Arona i sinove njegove i osvetit ćeš ih da mi budu sveštenici. A sinovima Izrailjevim kaži i reci, ovako neka mi bude ulje svetoga pomazanja od kolena do kolena vašega telo čovečije neka se ne maže njim, niti pravite takoga ulja kako je ono. Sveto je, neka vam bude sveto. Ako li bi ko načinio tako ulje ili namazao njim drugoga, istrebit će se iz naroda svojega. I reče gospod Mojsiju, uzmi mirisa stakte oniha i halvana mirisavoga i tamjana čistoga koliko jednoga toliko drugoga, i od toga načini kad sastavljen veštinom apotekarskom, čist i svet. I istucavši ga nasitno metaćeš ga pred svedočanstvom u šatoru od sastanka, gde ću se sastajati s tobom. To neka vam bude svetinja nad svetinjama. A takvoga kada, kakav načiniš, nemojte sebi praviti. To neka ti je svetinja za gospoda. Ako li bi ko načinio takav da ga miriše, istrebiće se iz naroda svojega.